Dobro jutro. Dobro jutro, poštovani Nenad. Da, vi ste mi juče poslali pismo koje smo mi sinoć objavili, ali znate kako je, obaveze, pa onda utakmice i nisam stigao da doću. Stignete vi uvijek na vreme, da. Te treba. Evo me jutros i ono što sam čuo baš me uznemirilo. Ajde da mi pokažete, evo to i Tomo, da mi pokažete šta se desilo. Evo da vam kažem, ja sam Slađana Dimitrijević, profesor u penziji, istoričar. Ovo je porodična vodenica, etnovodenica, vidite, ništa, slikaćete, ništa nije izmenjeno. Sazidana je još u doba Turaka, neki tuči mičkonje. Da, tuči mičkonje. Samo da pokažem. I kupio je, iz Sukova je došao i kupio je tuči mičkonje 5-6 godina pre oslobođenja od Turaka ovu vodenicu. Onda su radili porodica Živkovići i moj deda radi 60 godina. Radio je moj deda, radila je moja majka kao žena 15 godina u vodenici. Borimo se da sačuvamo svoje ognjište. Da. Moj deda je kao seljak iz ove krajeva otišao sa dva stara roditelja, sa troje dece za bolji život u Krnjači i bolju zemlju. Međutim, posle 20 godina su mu uzeli imanje u Beogradu, besplatno, bez para. Prodao je svoju kućicu i mama svoju kuću da bi polovinu dala mom dedi da kupi posed. Ovaj posed obuhvata, to je bilo 1964. godine, ja sam bila 4 godine tada, svega se sećam. Majka mi je preminula pre 12 godina, tačno, evo ovih dana je rođendan, 19. Dali su mi amane da čuvam ovaj koren za mene, za moju dušu, za moje pretke i za ceo grad Pirot. Da. Kao istoričar hoću da ostavim trag ovom gradu, jer ovo je jedina etnovodenica i jedina uopšte vodenica potočara na vodu u celom okrugu. Znači, od Dimitrograda, Babušnice do Niša. Imamo mušterije i naši Piroćanci, imamo mušterije, čak i dođu ovi naši pa kupuju gastarbajteri, nose u Nemačkoj. Šta se desilo? Desilo se u jednom trenutku da ja sam bila na lečenju u Beogradu, jednu godinu dana komšija koja je 10 metara iza mene, sa svim komšijom sam u dobrom odnosu i kao profesor njegovom sinu sam predavala, pomagala sam koliko mogu, kao i svoj deci. I desilo se ovih godinu dana, taj komšija je počeo čista mira da kopa naš kanal, vadu kojem protiče voda. Ja sam ga par puta upozorila. Upozorile su ga komšije preko puta njega i za mene paralelno, mala slepa ulica, od uvek je bila slepa ulica. On je porušio železnu ogradu, porušio je gvožđe dole, beton i krenuo je da gradi nešto. Ja imam sve faze njegove gradnje. Možete mi pokažete to gde? Mogu da pokažem, pokazat ću sve i sve ovo što vam pričam dokumentovat ću. Da. Sve faze su snimljene rada. On se nije oglušavao na komšijske primedbe. Ušao je ne samo u moj posed, nego još tri poseda do mene. Ljudi su kupovali od mog dede. Znate kako, Nenade, moj dede kupi, ja ću vam pokazati plan. Znači, od ove rečice, od železničkog mosta do dole Klanice, do zatvorenog dela Buvljaka, moj dede je kupio u posedu sa jednim metrom s ove strane da bi održavao vodenicu. On je to usujetio, uzeo. Više puta smo išli u nadležnu građevinsku inspekciju ovde u okrugu. Nijedan put odgovor nismo dobili. Kako se zove taj čovjek? Moj komšija se zove Zoran Manić. Sinja ima Sašu, kome sam ja predavala, znači Zoran Manić i sin Saša Manić. Iz čista mira, bez ikakvog povoda, je znači napravio veliki cevi, 10 metara i više dužinom kanala i zatvorio ceo kanal tim cevima. A pre toga, znači mi meljemo 6 decenija skoro, pre toga ja sam zvala često u proleće, u jesen, kad je povodnja, mi smo održavali ceo taj kanal. Kad je moj deda došao, 3 meseca održavao i plaćao. Jel može se priđe da mi to sve snima? Da se to iskrči i raskrči. Međutim, on je, Nenade, osim tog, gospodine Nenade, osim tog kanala, osim tih cevi u kanalu, postavio i asfalt kao završni čin. I ja moram da kažem, komšije su videle, potvrdit će, bio je zamenik predsednika opštine Colić, kome smo mi išli i obratili se.
kažu komšije još nisu došli iz inspektorijata, već mu je javljeno.